Čivak ima oko 500 preduzetnika koji prave ukupan obrt od 80 miliona evra, ali to svakako nije dovoljno. Upravo ovakve akcije su namenjene tome da popravimo taj trend koje pirotsko preduzetništvo ima, koji nije baš pozitivan. Plate na neki način padaju, od 2019. godine smo ispod publičnog proseka, od 2020. smo ispod proseka Niša, a ranije smo bili 2017. recimo 20. po platama u Srbiji. To pokazuje sve da treba nešto uraditi, ovo su programi koji mogu da to poprave. 2022. godine velika privredna društva su dobila donacije od 10 miliona evra, dok su preduzetnici imali 500 hiljada evra. Mala i srednja preduzeća blizu 500, a poljoprivreda 600 hiljada. To pokazuje da je potrebno dodatno uložiti, edukovati ljude koji bi potražili određen novac od države, iskoristili ono što država daje i napravili svoje poslovanje uspešno. U svakom slučaju mi se trudimo da napravimo onaj broj edukacija koja zainteresovanim privrednicima, u ovom slučaju preduzetnicima, zainteresovanim mladim ljudima, start-upovima, žensko preduzetništvo omogućava da idu napred. Nije to dovoljno urađeno u Pirotu i mi se trudimo da to popravimo.